pokucali joj izvršitelji na vrata. Pevačica Goca Božinovska se tokom korone pridržava svih propisanih mera, ali kako kaže, pozivi za privatno slavlje i sada ne manjkaju. Čovek me zvao za punoletstvo sinu za 10 gostiju. Naravno nisam prihvatila, odmah sam odbila. Gde će da upadam u problem? I čerka Jelena se strogo pridržava, ne pevamo nigde, šta ćemo. Godinama smo radili, mi stariji smo istekli nešto. Ko je štedeo, sad ima šta i da troši, nekako preživljavamo. Muzičari su u problemu, mlada deca koje su tek krenula da rade. Nije ovo jedna godina da se sedi, drugu godinu niko ništa ne radi. Eto, moja Jelena nigde ne nastupa i stana ne izlazi, priča folkerka i otkriva da ima problem sa izvršiteljima. Meni je prošle godine mama u avgustu slomila kuk, dementna žena. Nisam bila kući skoro 2 meseca. Jedan račun nisam platila od oko 8.000, sad mi je stiglo 30.000 da platim izvršitelju. Jedan jedini mesec je preskočen, četvorostruko skoro da platim sada. A zaboravila sam i eto. Goca kaže da je pomoć države koju je dobila potrošila upravo na račune, kao i da je najteže njenim kolegama koji imaju kredite za stan.